Pomaže Bog, dragi moji trećaci. Evo nas na još jednom našem susretu pravoslavne veronauke. Pre početka našeg časa, kao što to već svaki put radimo, verujem da sam vam dosadio sa tim pričanjem, ali evo, mi smo takvi da se uvek pomolimo Gospodu i kad nam je teško i kad nešto trebamo, a evo sada nam je potrebno da bi ove naše teme i ove naše lekcije i učenja, da bi što bolje savladali, pa evo ja bih vas zamolio da se svi zajedno ponovo pomolimo Gospodu. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, no izbavi nas od zloga. Slava Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Evo, dragi moji drugari, pre samog izlaganja i početka, ono što je potrebno za današnji čas jeste radna sveska, olovka, bojice, tablet, telefon ili računar, ko šta od vas ima kod sebe. Međutim, pre nego što počnemo sa našom današnjom temom koja je jako zanimljiva, mi moramo da se podsjetimo šta smo to govorili prošli čas. Pa smo rekli da je Bog večan, zato što voli svet i Bog želi da stvoreni svet postoji večno. U čemu je razlika između Boga i stvorenog sveta? Šta mislite? Evo par sekundi da odgovorite. 1, 2, 3, 4, 5. Pa, Bog večno postoji i može da večno postoji i bez sveta. Svet ne može da večno postoji bez Boga. A kakva je Božja ljubav? Šta mislite? Božja ljubav je večna i nikad se ne menja. Bog nas sve voli. On nas voli i kad grešimo. Ali kad grešimo, mi se udaljavamo od Boga, a Bog čeka da se vratimo u njegovo naručje i čeka nas raširenih ruku. Današnja tema o kojoj ćemo mi da govorimo jeste da svet ne može bez Boga. Vidjet ćemo kako to svet ne može da postoji bez Boga. Prošla tema o kojoj smo govorili je usko povezana sa našom današnjom temom. Bog je u početku stvorio nebo i zemlju, nebeska tela, sunce, mesec i zvezde, vodene životinje i ptice, biljke, kopnene životinje, a na kraju stvara koga? Adama i Evu. Stvara čoveka. Priroda i svet nisu postali sami od sebe, niti su sami stvoreni. Prirodu stvara Gospod. I sve što je Gospod stvorio bilo je prelepo. Pogledajte samo kako se slika i prikazuje rajski vrt u kom su bili prvi ljudi Adam i Eva. Ni svet nije postojao i ne postoji samo zbog sebe. Njega Bog daruje ljudima, daruje ga iz velike ljubavi prema ljudima. Mi ljudi smo, nažalost, i loši, ali ima i dobrih, kao i anđeli. Ima i dobrih i loših, a Bog je uvek dobar. Kad pogrešimo, Bog nas uvek čeka raširenih ruku da se pokajemo i da mu se vratimo u zagrljaj. Bog i svet imaju različitu prirodu. Svet je stvoren, a Bog kao njegov tvorac je nestvoren. Bog je izvan prostora i vremena. Na Boga se ne odnosi ni vreme da kažemo toliko postoji, niti prostor. Tamo je ili eno tamo je. Bog je neograničen. Prošli put smo, dragi moji drugari, govorili i čuli ste priču o lavu i čovjeku. A sada ćemo čuti nastavak priče koji je povezan sa današnjom temom. Pa poslušajte. Lav je želeo da što više sazna o Bogu. Zato je puno razgovarao s novim prijateljima koje je upoznao u oazi. Ja znam da je Bog neko na koga čovjek liči, reče sova, ali Bog može da učini mnogo, mnogo više nego čovjek. On je stvorio sve, svetlost, zemlju, biljke, životinje i na kraju čovjeka. U pravu si, reče orao Žarko, ali
zaboravila si da kažeš da je stvorio i anđele. A ko su anđeli? Reče začuđeno lav. Pogledaj gore prema nebu, reče sova. Vidiš li onu belu svetlost koja prolete? Da, vidim, eno i tamo prolete. To je anđel, reče sova. To on leti prema manastiru. Znaš, lave, mi životinje možemo da vidimo anđele kada to Bog dopusti. I ja ću kasnije otići do manastira. Sleteću na krov i slušat ću sa sovom sveznalicom večernju molitvu za ceo svet. Ali recite mi, kako je Bog uspeo da stvori čitav ovaj svet? Reče lav. Bog sve može zato što je pun ljubavi, reče orao Žarko, a čovjek kaže da je Bog ljubav. Nije mi jasno kako je Bog ljubav, zapita se lav. Vidiš, reče sova, među ljudima ima i dobrih i loših. Također i među anđelima ima i dobrih i loših anđela. Te loše nazivamo palim anđelima. Ali Bog je toliko dobar da on sve voli. Kad se neko pokvari, Bog strpljivo čeka da se taj neko popravi. A zar mu ne bi bilo lakše da te pokvarene odmah uništi, paf, paf i nema ih, reče lav. Da li bi ti voleo da Bog uništi sve tvoje podanike koji su ti se rugali, reče sova. Pričao si nam da su priželjkivali da ti ugineš da bi i oni bili kraljevi. Lav uzdahnuo. Iako su ga stari drugari puno ražalostili, nije im želeo nikakvo zlo. Zato odmahnu glavom i tiho reče: ne. Ja bih voleo da se i oni poprave i budu dobri. Eto, i ti koji si opasna šumska zver, reče orao Žarko, ne želiš da uništiš životinje, a zamisli kako je tek Bogu žao ovog sveta kog je stvorio, a koji se delimično pokvario. Lav zadivljeno reče: Bog je onda zaista predobar. Lav pogleda u zvezdano nebo, osjećao je u srcu zahvalnost. Tko zna šta bi bilo s njim da mu čovjek nije pomogao. Čovjek me voli i pomogao mi je jer sam Božje stvorenje koje je bilo u nevolji, reče lav. A sad sam shvatio da nas Bog neizmjerno voli i da želi da svi postojimo. Osjećam se najsrećnijim bićem na svijetu. Konačno znam da postoji neko koji mene iskreno voli. Lav je bio presrećan i iz sveg glasa riknuo. Njegov glas se orio na sve strane. Životinje su pritiskale svoje uši. Lave, lave, ne riči tako jako, ogluvećemo. Izvinite, reče lav, od sreće sam hteo da riknem iz sve glasa. Odjednom dolete sova sveznalica. Životinje, životinje, reče sova, dođite da vidite. Šta je bilo, sovo sveznalice, reče orao Žarko. Vidjela sam malo pre jedan karavan sa zarobljenim životinjama kako ide prema oazi, reče sova. Ali kad je naš lav iznenada riknuo, ljudi koji su vodili karavan su se prepali i pobegli. Ostavili su životinje zarobljene u kavezima. Moramo ih osloboditi. Idemo tamo, reče orao Žarko. Hajde lave, pođi i ti sa nama. U slučaju da se ljudi ponovo pojave, ti slobodno riči koliko te grlo nosi. I tako svi zajedno krenuše da spasu životinje iz karavana. Kad su došli do karavana, ugledaše tužan prizor. U kavezima su bili zatvoreni mladunci raznih životinja. Bilo je tu i malih majmuna, kozica, bili su tu i mali leopardi. Svi su bili gladni i jako tužni. Ali kad se lav približio kavezima, mladunci poskakaše od radosti. Pa rekoše mladunci u glas: Kljaju lave, ti si nas spasio. Znali smo da ćeš nas spasiti. Hvala ti. Lav je sa nevericom gledao u mladunce iz njegove šume. On priđe kavezima
i sa lakoćom pokida konopce kojima su kavezi bili vezani. Mladunci iziđoše napolje i počeše da se umiljavaju oko lava. Ispričajte mi šta vam se desilo, reče lav. Rekoše mali majmuni, kljaju lave, kad si ti otišao, moj tata majmun je hteo da bude kljaj. A reče mala kozica, a i moja mama koza je htela da bude krajica. Reče mali vuk, kad su nas slanci napali, svi su vikali, imaju cipele, pa to je čovek, ima ih puno, upomoć. Reče sova sveznalica, hoćeš da kažeš da je bilo puno ljudi? Reče mali vuk, da, oni su nas pohvatali i stavi u kaveze, od tad ništa nismo ni jej ni piji. Reče mali leopard, a moja mama je vikaja da je nas staj kraj lav ovde, svi bi pobegli od straha. Lave, molim te, vrati se ponovo kod nas da nam budeš kjaj. Rekoše mali mladunci, molimo te, vrati se. Ali lav je već danima bio gladan, bio je i na ivici snage, a šapa je opet počinjala da ga boli. Uz to, lav je želeo da ponovo vidi čoveka. Želeo je da bude s njim, da ostane u oazi s novim prijateljima, a više od svega želeo je da upozna Boga. Istovremeno, bilo mu je žao i mladunaca i njegove šume. Lav nije znao kako da im pomogne i zato na kraju reče životinjama iz oaze. Svi koji su zajedno s Bogom su dobri i vole me, a ja više bez ljubavi ne mogu da živim. Zaista, potrebna mi je ljubav i ne ide mi se u našu šumu jer me tamo ne vole. Tada mladunci tužno zaplakaše i zacveleše, a lav zamišljeno reče, ali i mladuncima je potrebna briga i ljubav. Hajde da odemo u oazu da se odmorimo i okrepimo. Lav krenu prema oazi, a sve životinje za njim. Kad su bili na domak oaze, lavu se smrači pred očima i on pade. Sova se uplaši da će lav uginuti, pa uzviknu. Sada nam samo Bog može pomoći da ga spasimo. Evo, draga moja deco, dragi moji drugari, čuli ste nastavak priče. Prvi deo priče smo čuli u prošloj lekciji kada lav traži prijatelja, a sada smo čuli nastavak gdje vidimo kako lav i dalje stiče prijatelje i šta u stvari to prijateljstvo znači. Sada ćete poslušati jednu pesmu koja govori o maslačku. Ljubavna pesma. Bio jednom jedan maslačak i bio na nebu beli oblačak. Oblačak gore, maslačak dole. Gledeći se, počeše da se vole. Dođeše vrućine, letnje, žežene i maslačak poče da vene. Oblačak pritrči brzo u pomoć, kiša je lila sve do u ponoć. I kad god je bilo potrebe, oblačak davaša sve od sebe. Od blagorodne tople kiše maslačak rastao sve više i više. Išao sve dalje od ovog sveta, nadrastao je sva drveta. Jednog je dana maslačak nežno dotakao beli oblačak. Evo, dragi moji drugari, nakon što ste poslušali ovu jednu lepu pesmu, za vas bih imao nekoliko pitanja pre kraja našeg današnjeg izlaganja. Pa evo, zašto ljudi kažu da je Bog ljubav? Zašto lav kaže da je Bog predobar? Kad je lav postao presrećan? Šta je lav tada uradio? I sada još jedan zadatak za vas. Pročitajte sljedeće rečenice. Ako ti je rečenica jasna, vi napravite mali kružić pored nje u vašu svesku i ako vam je jasna, u kružić upišite
x, a ako nije, u kružić upišite minus ili crtu. Svet nije večan jer je stvoren, pa pored napišete, odnosno nacrtate kružić i ako vam je jasno upišete x, ako vam nije jasno vi stavite crtu. Zatim stvorena bića nemaju po sebi silu koja može da ih drži da večito postoje. Zbog greha se svet udaljuje od Boga. Zatim u svetu postoji propadljivost i smrt. I bez Boga svet ne može da se oslobodi smrti i živi u večnosti. I još jedan mali zadatak za vas, dragi moji, jeste da nacrtate sebe u Hristovom naručju. Kako to nas Hristos drži, kako jedva čeka da mu dođemo, da se pokajemo i da u Hristu vidimo najboljeg prijatelja. To bi bilo sve za ovaj današnji čas, dragi moji drugari. Ostajte mi zdravi, živi, srećni. Pozdravlja vas vaš veroučitelj.